Ali Jaško, brate, gledaj da budem i uvek ću da borim se protiv zla, jer ovo je moja sudbina. Ja sam čovjek koji je bio u medijima, ja sam se borio protiv zla. Evo druga godina fan konvencije, ali polako se diže, kaže moramo još više da se reklamira ovaj nivo, džedaizam, a da ne bude pesimizam, kapiraš? Moram. Ale uzmi mač, maturi. Yeah. Gde ti biće ovo? Upaljenje, brate. Brate, ne mogu nikako da me shvate ovi imperatori, jer oni su svi, oni su mnogo krvavi. Ja im ne verujem, brate, jer novac je stvari veliko zlo. Neko kaže, što više imaš para, to više demona na sebi i onda kaže, đavo ti posle kriv. A kad si duhovni čovek, onda imaš mir i Bog kaže, jo, vidi ga ovaj svetlost nosi. I demone kosi. Wow. Daju se nama. Wow. Sile zla. Ali Stormtrooper je pored tebe, brate. Sile zla, bojte se mene, jer ću doći ja, kada neka svane, nego umrkli mači, da vas ićete, nego malo da ću čvarke da pravim od vas. Čvarke. Ovo je Neo, ovo je Neo. Ja sam Neo, ovo je Matrix. Ovo je Matrix. Kako Matrix? Star Wars, brate. Star Wars. Ratovi zvezda, počinju. Imperator uzvraća udarac. Ali Jedi se vraća. Jedi se vraća. Imperator ima svoje grehe da plaća. Ostaće, brate, i bez svoje gaća. Mi smo Jedi i 600 metara. Što ćete vi, imperatori? Mi smo jači od vas. Mi ćemo vas pobjediti, brate, ali vi samo hoćete da nam lupnete, kako kaže, da nas udarite kamenom, a ja lebom. Ja lebom, oni kamenom. E, ne može. Nećete vi, imperatori, derete moj domaći leba, što ga ja pravim u moje sredeskoj pekari. Moja sredeska pekara je najbolja. Kole! Moraju Jedi da pobede, jer ako ne pobede, onda i bez veze. Nema smisla buđaće da se podaje na pijaci. Darth Vader je lukav, kao lisica. Ja mu ne vjerujem ništa. On je zajebo i Evu i Adama. Moramo pobediti sile tame. Sile tame su za tebe. Sile tame, moramo ih pobediti, jer nikako ovako nema smisla. Nema, tako je. Sila nas pritisla, pa nas stisla, moramo pobediti. Se kaže ono, dobro je u nama, mi borimo se za dobro. Svaka čast, majstore. Svaka čast, Kale, mature. Evo, majstore. Evo, biti čovjek. Ovo je bilo, a prošle godine nisam mogao da ođem jer mi je kasno neko rekao. Ovo ti je super bilo. Ovo je vrhčina.